Ja sam Aleksandra Kalinović. Ja radim na poziciji koordinator TV produkcije na Blic televiziji. Ja u Blicu radim 3,5 godine gotovo od osnivanja Blic televizije. Moj posao je da organizujem sva snimanja koja se dešavaju na Blic televiziji, što uživo, emisije koje idu uživo iz studija, što snimanja na terenu. U Blicu i Ringijeru najviše volim što je svaki dan drugačiji. Svakog dana stičem nove iskustva i koliko god mislim da sam ljudi upoznala, opet se dogodi da upoznam nekog novog, da naučim nešto novo i prosto svaki dan je novo uzbuđenje za sebe. Za mene su Blic i Ringijer ljudi. To su ljudi sa kojima ja svakodnevno komuniciram i koji čine veliki deo mog života. Blic kao 30-godišnjak je baš ono što jedan 30-godišnjak i jeste. On je sada u svojim najboljim godinama, ima puno znanja i iskustva, ali sa druge strane on je u punoj snazi i ceo život je pred njim. Za mene je super žena ona koja je hrabra da bude svoja, ali koja ume da bude i tužna i radosna i to su one žene koje su zadržale devojčicu u sebi i učinile je ponosnom.